Koje su najvažnije mere kada je ograničenje rashoda u pitanju? Prva mera je zamrzavanje fonda zarada. Dakle, ako se sećate, budžet smo projektovali sa izvesnim rastom zarada, decembar na decembar oko 8%, sada ograničavamo u osnovi troškove rada. Takođe, veliki broj budžetskih korisnika ostvaruje sopstvene prihode i zavisno od budžetskih korisnika ti sopstveni prihodi se koriste za različite namene, nekada za nešto veće zarade da bi budžetski korisnici bili stimulisani da više zarađuju, nekada za opremanje. U svakom slučaju sve ono što su budžetski korisnici ostvarivali, oni su imali prava i da potroše u celini. Sada im se ograničava to pravo i oni će moći da troše samo 60% onoga što ostvare na tržištu.